Poštovani gledalci, ponovo smo u Beogradskom studiju. Pratite jutarnji program televizije Kopernikus. Čuli ste i videli koje su to zanimljivosti u Jagodini od naše koleginice Tanje Mitrović. A mi u narednim minutima pričamo o kafi. Od 9. februara do maja 2017. godine izložba Kafa uzbudljiva priča o dobrom ukusu otvorena u galeriji Prirodnjačkog muzeja. Pozdravnu reč održao je Slavko Spasić, direktor muzeja, a izložbu su otvorili predstavnici ambasada Angole i Brazila i naša današnja gošća Aleksandra Savić, ona je kustos Prirodnjačkog muzeja i načelnik odeljenja za edukaciju. Dobro jutro, Aleksandra. Dobro jutro i autor izložbe. I autor izložbe, da. Znala sam se nešto propustila. Zaista puno potpisa. Dobro, izložba je otvorena, traje do maja. Hoćete vi nešto o tome? Šta je predstavljeno na izložbi? Dakle, uopšte ideja za kafom? Pa naš Prirodnjački muzej je već imao nekoliko tema koje su se ticale čaja, čokolade, vina i starog voća Srbije. I sasvim je logično na redu da bude i kafa. E, pošto sam ja veliki ljubitelj kafe, ja sam uzela tu temu da obrađujem i nadam se da sam uspešno to uradila. Izložba je realizovana u galeriji Prirodnjačkog muzeja. Kao što ste rekli, otvorena je pre 10 dana, trajaće do maja meseca. E sada, koja je ideja bila zašto kafa i to je tako nekako obična priča šta pijemo kafu svaki dan. Pa mi u stvari ništa ne znamo o kafi. Ja nisam htela da promovišem kafu kao zdravo ili nezdravo piće. Znači to neka odluče, da kažem, sami gledalci da li im prija ili im ne prija, jer definitivno kafa ima i dobra i loša svojstva, sve zavisi od toga kakav ste tip ličnosti i od vašeg zdravlja. Znači u to nisam ulazila. Ali definitivno priča o kafi je jedna neverovatna i zaista uzbudljiva priča, jer ja sam dosta literature pročitala i obradila da vidim kako je uopšte došlo do toga da se pije kafa i šta se dešavalo sa kafom tokom istorije sveta. I zaista je priča neverovatna. Prvo, kafa je prvobitno bila hrana. Koristila su je afrička plemena, jer kafa potiče iz Afrike, iz Etiopije. Oni su videli njena neverovatna svojstva da daje snagu i žvakali su bobice kafe, čak i lišće kafe i pravili neki čaj i mešali su sa životinskom mašću, pravili su neke energetske kuglice koje su im davale snagu za ta neka duga putovanja i možda da kažem taj neki lov koji su imali. Znači kafa od najranijeg doba je zaista bila taj energetski booster na neki način. Zatim tokom istorije kafa je prešla na arabijsko poluostrvo iz Etiopije, zato se je vrsta koja je otkrivena, Karl Linné, čuveni botaničar svetski, u 18. veku dao joj je ime kofe Arabika. Arabika zbog arabijskog poluostrva. I većina gledalaca je čula za taj termin. Međutim, kafa uopšte nije arapska, kafa je afrička. I ljudi su je selili po svetu. Kafa je u stvari biljka, žbunasta biljka koja raste u nižem spratu tropskih kišnih šuma u Africi. Autohtono raste u Africi, ali se, zahvaljujući ljudima i tom neobičnom svojstvu plodova, jeli, proširila u celom svetu. E sada tu su nastupili veći kolonizatori, Holanđani su odigrali jako veliku ulogu u širenju kafe. Oni su zasadili u 16. veku u staklenim baštama u Amsterdamu koje su zimi grejali, zasadili su sadnice kafe koje su širili po svojim kolonijama. Onda se tu već uključuju i Francuzi koji isto tako u svojim kolonijama u Latinskoj i Južnoj Americi počinju da sade kafu. Znači, kafa je priča i o migracijama i o ropstvu, puno je besplatnog rada i dan danas se taj rad jako malo vrednuje na tim plantažama, o osvajanju, pa do grančice kafe se došlo i putem prevara i putem različitih ljubavnih afera, znači prilično interesantna priča. Evo mi se gledamo baš kadrove. Tako je, ovo su plodovi kafe. Da. Ono što je interesantno to je, videli smo na grančici, na jednoj grani kafe mogu da budu i zeleni plodovi, zreli plodovi, čak i cvet kafe. Zašto? Zato što kafa raste sve vreme, znači to je predeo večito zelenih šuma, ona u isto vreme cveta i plodonosi. I prilično je isplativa. I hvala je na tome. Tako je, dva puta godišnje se može ubirati plod sa drveta kafe. E sada ljudi ne znaju kako izgleda plod. Sve je to predstavljeno na izložbi, čak i prava biljka kafe, koju sam ja našla u jednoj beogradskoj cvećari i zasadili smo nekoliko sadnica i izgleda kao da je plastična. Zašto? Zato što ima sjajne kožaste listove prekrivene voskom, jer ona takva je i u prirodi. Ona se gaji kao sobna biljka. I svi pitaju, ovo je plastič
obična biljka? Ne, to je prava biljka koju mi sad gajimo, imamo lampu za biljku. Plod kafe je u stvari voće, bobica, tip bobice, i postoje ta dva semena koja se nalaze okrenuta ravnim stranama jedna ka drugoj. E sada, mi naravno odbacujemo sve to, da kaže, ljušti se kafe, jeste, ostaje, i u stvari čitava priča oko te prerade kafe, oko berbe kafe, jako je bitno i u kojoj fazi berete zrno kafe, da li je zrelo, da li je zeleno, šta će se dešavati dalje sa tim omotačem, to se zove pulpa, puno je otpada, znači to na gomilama, na tone tog otpada ostaje u prirodi, raspada se, zagađuje životnu sredinu. To su sve neke, znate, teme kojima se ne bavimo kad pijemo kafu, a u stvari se zaista dešavaju. A sad ja kao biolog sam negde imala potrebu da istražim celu tu priču oko toga šta se dešava sa kafom. I sada kada pričate o svemu tome, ja zaista shvatam koliko zapravo ne znam o tom crnom napitku kog konzumiram dva puta dnevno. Tako je. I sada nam fali ovde. Jeste. U stvari, zašto nam fali? Šta je to što tu kafu čini magičnom? Upravo je to kofein. To je znači taj alkaloid. Kofein je izolovan u 18. veku i Johann Wolfgang Goethe, čuveni pesnik, je doprineo tome, ali on je svom prijatelju doneo, koji je bio hemičar, doneo kutiju kafe iz Moki i rekao, daj vidi šta se ovde nalazi. On je i taj njegov prijatelj, Runge se zove, Nemac, izolovao je kofein kao beli prah bez ukusa, mirisa i tako dalje. To je to što nam stvara da na neki način blagu zavisnost, da tako kažem, zato što je kafa blagi neurostimulator, podstiče, znači, i snagu i energiju, bolju lokomotornu aktivnost, utiče na proces mišljenja, na budnost, na otkucaj srca, ubrzava otkucaj srca, podiže pritisak i tako dalje, povoljno utiče na varenje. Znači, kafa ima mnogo dobrih svojstava. Naravno, ne treba pretjerivati. Postoji neka mera do koje, pošto se kofein izlučuje iz organizma, da kažem sad malo, eto, i medicine i hemije, od 4 do 6 sati u toku dana, znači ne treba pretjerivati, ali mera je do 9 šoljica malih kafa, nemojte obuzeti nikako. Nikako, da. Nikako za 3 šoljice je sasvim dovoljno malih kafa, ne mislimo na ove današnje naše koje mi pijemo, koje već ima 3 ili 4 šolje u sebi. E sad da se vratimo na izložbu, kako ste došli do svih, da kažem, eksponata. Da. Pa to je bio proces. Je bilo teško. Nikad nije lako, u stvari, uvijek je malo komplikovano, ali je lepo. Uvijek pravite neko istraživanje, zamislite kako bi to trebalo da izgleda, šta posetilac očekuje da vidi, a da dobije neku dobru informaciju, da nije prazno. I zapravo sam shvatila da u Prirodnjačkom muzeju nemamo ništa od eksponata, čak ni kafu, naravno. Imamo samo tu životinjicu, cibetku, to je ta azijska cibetka koja se hrani plodovima kafe i ona je izložena. I to je interesantna priča, ona stvara kroz svoje varenje, iz njenog izmeta se vade zrna poluobrađena i najskuplja kafa na svetu kopi luvak. Eto, to je jedna malo, da kažem, bizarna priča, ali to se dešava, jer kilogram te kafe košta do 3000 evra. 1 kilogram u svetu. Da, ali svaka roba ima svog kupca i sigurno ima kupaca iza nju. Tako je, pa naravno, to su ova bogata tržišta. E sada, što se tiče drugih kolega, učestvovali su Etnografski muzej koji su mi dali šoljice za kafu, kako se kafa pila s početka 20. veka u Beogradu. Zatim, Muzej Jevrema Grujića mi je pozajmio dve šoljice iz kojih su pile dve srpske obrenovičke kraljice, kraljica Draga i kraljica Natalija, kada su bili u gostima kod Jevrema Grujića, koji bio diplomat u to vreme, njihov prijatelj, oni su posluženi iz tih šoljica i te dve šolje su izložene onako u pozlati finom porcelanu. I jedan veliki novosadski kolekcionar, gospodin Radmilo Mulić, takođe mi je, da kažem, partner na izložbi, jer on ima jako veliku kolekciju upotrebnih predmeta sa našeg područja. To su pržuni za kafu, to su mlinovi najrazličitijih oblika, kockasti, oni valjkasti koji su se koristili kod nas, svaka kuća ima taj mlin, pa zatim različite šoljice, filđani, ibrici, zaista espresso aparati, aparati za pod pritiskom, kako se kafa nekad kuvala, znači ne možete verovati, izgleda kao ekspres lon, znači skuvati kafu pre nekih 50
60-70 godina espresso, pa to je bila čitava nauka, za razliku od danas kad je to mnogo olakšano. Tako da je cela ta priča pokrivena i spomenut ću jednu mladu beogradsku umetnicu, Anđelu Petrovski, koja se inače bavi fotografijama i fotografiše šoljice kafe i ona mi je takođe je deo projekta, njena prateća izložba na kafi njenih autorskih fotografija. Sad, tu je puno ljudi učestvovalo sve u tome. Mislim da kažem, puno njih koji su vam pomogli da ostvarite ovu izložbu. Tako koliko je. Dugo je trajao taj proces da pripremiš? 6 meseci. Da, od nule do realizacije, ali jednog intenzivnog rada gde vi ne gledate na sat i kažete moje radno vreme je završeno, to se radi dok se ne završi. Ja pijete kafu dok radi? Pijem, naravno. Ja sam čak i u predgovoru stavila. Jel našu domaću, jel se kaže domaća ili turska? Pa, možete da kažete što god hoćete, može domaća, može ta neka crna kafa. U stvari, taj tip kuvanja kafe nije u Turskoj. U Turskoj je malo drugačiji, malo blaži. Oni piju iz tih filđana, malih šoljica koje nemaju držku, koje stavljaju u zarfove, to su ne metalne čašice. I tako se u Turskoj pije. A to što mi pijemo, to je nešto potpuno naše. Znači, crni napitak. Tako je, ali on ima dosta kofeina i on je nešto što, da kažem, je deo naše svakodnevice. Čak espresso kafa ima manje kofeina nego crna domaća kafa, turska, kako je mi zovemo. Ja sam se kafi zahvalila u predgovoru, pošto izložbu prati i knjiga o kafi, da ne bi uspjela ovu izložbu da završim, je li na mom stolu stalo stajala šolja, velika šolja crne kafe, da. Tako da definitivno ne bih pisala o kafi da ne pijem kafu. Da, i potrebna je ta ljubav prema kafi. E sad, što se tiče izložbe, dakle, postoje fotografije, je li ima ispod njih neko objašnjenje? Naravno, pa sve ono što prati standardno, da kažem, svaku izložbu, tu su eksponati Radmila Mulića, eksponati Etnografskog muzeja, šoljice iz Jevrema Grujića, tu su informativni panoji. Postoji neki tekst da posetioci pročitaju. Naravno, tako je, informativni panoji sa kompletno različitim oblastima kafe, kafa kao biljka, kafa kroz istoriju, vremenski zid, šta se dešavalo. Imamo jednog pastira Kaldija u 3D napravljeno, čije su koze pronašle prve kafu. Postoji znači priča da je etiopski pastir čuvao svoje koze koje su brstile žbunje pored puta, jele bobice i on je primetio neobično živahno ponašanje, shvatio da su u pitanju bobice neobičnog žbuna, probao, bile su kisele, tvrde, bačene su u vatru i onda se osetio fini miris. E onda se te pečenih tih bobica, još uvek je bio plod, ne samo seme, skuvali su prvu šoljicu kafe, to je naravno legenda, ali tako je krenulo. U svakom slučaju, ljudi su od početka korišćenja primetili ta svojstva kafe da apsolutno daje na neki način snagu i energiju u određenom periodu, da kažem, aktivnosti, a to je zbog kofeina koju kafa ima. Aleksandra, hvala vam puno. Verujemo da je izložba posjećena, ona traje do maja, je li tako? Tako je. Evo, već je za ovih 10 dana posjetilo oko 1500 ljudi. Ja sam zaista presrećna i zadovoljna i evo pozivam sve koji budu u prilici da dođu na galeriju Prirodnjačkog muzeja na Kalemegdanu do maja meseca da posete izložbu o kafi. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na gostovanju i dođite nam opet i sljedeći put obećamo kafu u studiju. Hvala. To je bila Aleksandra Savić, kustos Prirodnjačkog muzeja. Pričali smo o kafi, mogli biste vi jedno da pripremite. Naredni prilog